Dobar dan, dragi gledalci. Dobrodošli na kanal Kurir Televizije. Još jedno vikend izdanje, nadam se, vaše omiljene emisije Divan Show. Znate kako kažu, Bog je prvo bradu sebi stvorio, pa zašto ja ne bih ušao uz pesmu Zlate Petrović? Oj, Ivane Lepotane. Lepo je žena sve objasnila i upravo je bila 100%, ali nećemo više o meni. Ono što svake nedelje, svakog vikenda, volim da vam kažem da sigurno se nećete pokajati ako budete bili sa nama pa skoro narednih 2 sata. A zašto? Pa iz prostog razloga što i ovog vikenda imam sjajne goste, tako da ćemo odmah da predstavimo damu koja će biti sama, zajedno sa 2 gospodina, džentlmena, jedan sam ja, a drugog ćete vidjeti malo kasnije. Sa nama je Jasna Milenković-Jami. Dobar dan, dobro mi došla. Hvala, dragi Ivane, ili ti, kako smo rekli, više nisi Ivan, nego Divan. Divan. Ali stvarno jesi Divan. Jasno. I mnogo volim što sam ponovo kod tebe u emisiji, zato što si moja slaba tačka. Ali vidi, a ti znaš što? Od prvog momenta, to nije bilo zbog ovoga, zbog onoga i tako da je, to je jednostavno bilo tako. Jeste, i meni je drago što smo im po prvi put u emisiji Divan Show i nadam se da ćemo se u budući onako družiti, kao što se i ovako inače družimo. Presrećna sam, toliko je divna energija i ovde u studiju i cela ekipa, znači od kad sam ušla, imam želju da ostanem što duže. Biće mi zadovoljstvo da tako i bude. I meni. Za početak, izvoli, smesti se i krećemo uskoro. Hvala. A, malo čas rekao da će dama biti sa 2 džentlmena danas u studiju, tako da red je da najavim i tog drugog ili prvog ili kako god hoćete. Po prvi put je moj inače gost, nadam se ne i poslednji, Dado Polumenta. Fali mi ljubav, srce me šta. Dobro, ti? Hvala Bogu, dobro. Pesma za ulazak, dobro, jedan od velikih hitova. Fali mi ljubav, da. Sad mi ne fali više ništa. Ne fali, nego eto, ostaje uspomena na ta neka vremena. Fali mi sin jedan, još. Jel da? Da. Pa ajde da šaljimo odavde pozitivnu energiju da se on desi u nekom budućnosti. Ko Bog, da. Da će Bog. Jesi mi dobar? Jesam, hvala Bogu. Puno novih stvari ima, album se desio posle onoliko vremena. Posle 10 godina, da. Ajde onda smestimo pa pričamo o sin. Može, hvala. Jami je prva nosila tange na našim prostorima. I onda je Futa tu pred ljudima onako izvadio jednu novčanicu koju i dan danas čuvam sa njegovim potpisom i srcem. I onako okadio je i rekao, ovo je za tebe, da Bog da ti ova novčanica donela sve ono što sam ti ja uzela. Ja sam trebao do sada da tužim jedno 50 ljudi. Ostavite mi pesme na miru. Znači, pevajte ih u klubovima, u lokalima, gde hoćete. Sklonite se od mojih pesma. Dragi gosti, ja smo se ovako opustili u mom dnevnom boravku. Aj sad da kažete sve ono što ste rekli van kamera, da je studio lep i sve ono da ovako ja uživam u hvalospevima. Možda? Ne može. Jeste, Bogdan. Jeste, zaista je prelijepo. Atmosfera je fenomenalna. Pogotovo kad imaš ovakve goste. Mislim šta reći, da. Znaš šta, ja sam rekla da su toliko ovi divani dobri, da mi dođu malo da prilegnem. Slobodno, imaš toliko vremena da je onako malo odremka. Vidi, ima voćkica, ima i ovde nešto dobro. Ima. Palma je tu, ako hoću malo da se presvučujem, znači sve ono malo da prilegnemo, da odmorim. Tamo i da se ručkamo, ali posjećamo. Stvarno? Sve ima, pa mi smo domaći. Pa kaži mi, ostaćemo mi malo duže ovde. Do nove godine, može. Samo da ne krećemo. Može. Dado, ajde krenemo od tebe kada su aktuelnosti u pitanju. Posle punih 10 godina Dado je odlučio da se aktivira i da kaže sad hoće da snimam i to ceo album. Pa dobro, vidi, nije da me nije bilo za ti 10 godina. Ja sam izbacivao singlove i napravio sam pauzu od 3 godine od tih 10. U 3 godine što se tiče nastupa, od toga su 2 godine, 2 godine je bila korona i ja mislim da je malo koji nastupao. Zaista mi je bila potrebna pauza i odmor, jer sam mnogo radio pre toga i osjećao sam se istrošeno, zaista. Kada sam pričao sa menadžerom, tada u tom nekom najvećem jeku, da treba malo smanje nastupe, malo putovanja i to sve, znaš kako je to bilo ono teško stopirati, kada smo uvijek bili dogovoreni po 2-3 meseca, 4 unapred i zaista...
da nisam prekinuo to baš tako, ne bi mogao nikako da napravim pauzu i da se odmorim. Tako da, sada sam se vratio onako svež sa novom energijom, novim pesmama, novom pričom. Generalno, ja se i ne pojavljam kada nemam šta pametno kažem i... Desila se nedavno i promocija albuma. Jeste. Bile jest. I kolegije i jeste, porodice, bilo je fenomenalno. Baš je bilo lepo. Jeste, zaista, ponovio sam više puta da mi je to možda čak i najljepša noć u životu. Na jednom mjestu su mi bile i porodice, i prijatelji, i kolege, i novinari, i televizije, i ne znam, neopisiv jedan osjećaj. Zaista, ono, radio sam na ovom projektu jako dugo i onda, kao kruna svega toga, svi su došli da me podrže to veče. Osjetio sam ljubav veliku i neizmjerno im hvala svima. Zaista, učinili su da ta noć bude upamćena kao ono, najljepša u životu. To je baš lepo čuti. Jeste. Javi, kad ste ti u pitanju šta ima novo, šta se radi? Radi se, znači, da, pa ja sam ono... A to nije novo, to se podrazumeva. Da, to se podrazumeva i ne samo što se radi, nego se rastura. Znaš kako, kažu, čovjek stvarno ne treba da bude skroman, zato što, pogotovo kad nema razloga. Ja mislim da sam retka pevačica 90-ih, ne koja peva, nego koja krca kad radi. I mislim da je to stvarno jedan fenomen, s obzirom da ja dugo radim Beograd. I veruj mi, ja se svaki put oduševim i prijatno iznenadim koliko su me ljudi željni, kolike generacije dočekujem i ispraćam. Znaš, kad se setim Čokolade, kad je ta pesma izašla tamo neki 90-ih, znaš koliko se generacija promenila i sad vidim onako opet neke klince koji pevaju iznad grada, veče pada. Da li treba veća nagrada, znaš? Ne, i da. Puno mi je srce. I onda sad ovako na tim gostovanjima, znaš, dolaze i ta omladina, naravno dolaze i apsolutno sve generacije, ali kad ti je puno srce, znaš, vidiš da jednostavno pesme koje si snimio traju, postaju evergreen. Znaš, da li je Čokolada, da li je Šibica, da li je Šta tražiš ti u srcu? Ek da si moj, da nisi njen i oženjen, ta pesma. Ali to, mislim da danas to nije problem, to oženjen i to. Pa da, u tom momentu je bilo kao... Sad je bio problem, da. Ona peva, pa to je bio skandal, da ne govorimo o Šibici, mislim. Ja sam bila zabranjivana, pa da, niko nije hteo da izda moj album zbog te jedne reči, znači, na šta to liči i tako dalje, znaš. Bilo je potpuno drugačije, naravno utabali smo put danas svemu ovome, mada se sad preteralo, mislim, meni se ovo ne dopada, baš je ono kao preterane, sve je ogoljeno, sve je onako dosta prizemno. Mora da postoji ta lepa erotika, mora da postoji taj neki, kako bih rekla, neka igra reči, ne mora baš sve da se kaže i pokaže, znači aj malo kao nešto i da zamislim, ne moraš baš sve onako da mi daš na dlanu. Tako da, eto, prosto mogu da kažem da sam stvarno presrećna i ja mislim da ću da uđem u neku, ako ne Guinnessovu, onda u Beogradsku knjigu što se tiče rada u Beogradu i tolikih noći. Stvarno, što kažu, kao da sam neka beogradska Tina Turner. Majke mi, znači godine kako idu, umjesto da ja kao nešto popuštam, ja sve kao žešći gas. Hvala Bog. Kao da sam se juče pojavila, majke mi. E, ali najbitnije je ako imaš takvu energiju, a imaš. To je ta energija. To ono kad smo došli ovde, ta energija se ostavila u studiju. Znači, ja Dadu, mislim, od prvog dana kako se pojavio, znači, on je moj miljenik, ja ga obožavam. Ali to je ta energija. To isto važi i za tebe, znaš. I onda ovako kad se, znaš, spoje energije, to je toliko dobra priča. Ja se sad kao žena ne dobro osjećam, mislim, možete samo da mi zavidite. Znači, toliko mi je lepo, ja uživam. Majke mi. Ali to je ta energija koju ti možeš da snimiš ne znam šta, možda pevaš ne znam kako, možeš ne znam šta da radiš, ali ako nemaš tu energiju, vidi, ako ne možeš da me pomeriš, ako mi, znaš, ne daš taj prosto, to uživanje, znaš, ono da sam ja doživjela svu tu tvoju priču i to, džaba ti možeš stvarno da otkidaš kako pevaš, nećeš me taći, ja ću veoma brzo napustiti. Taj objekat ili već šta god daje. Daleko bilo. Onda nemoj da pevaš kao. To. Konstatujem da smo onda ispunili sve uslove. Sve. Zadovoljni, možemo da krenemo na jednu od prvih rubrika, zapravo prvu, a to su aktuelnosti.
Promocija jedne domaće serije počela je minutom ćutanja u čast legende srpskog glumišta Žarka Leuševića, koji je preminuo u 63. godini posle kraće borbe sa teškom bolešću. Jedan od glumaca u seriji je i Nebojša Milovanović, koji kaže da će Žarka pamtiti po fantastičnim ulogama. Glumac koji je obeležio jedno vreme, veliki raspon vremenski, i bio je velika zvezda i u bivšoj Jugoslaviji. Ja pamtim i kao mladi neke njegove uloge i u pozorištu, iako tad nisam bio glumac, ali sećam se toga. I prosto ono što sam ja imao u iskustvu, u tom mom iskustvu snimanja sa njim, je da je on zaista jedan veliki profesionalac, čovjek koji se onako izuzetno spremao za svaku svoju ulogu. I sad ta neka faza njegova posle te velike tragedije, ta druga koja je nastupila, čini mi se da je bila zrelija, i nekako on je i tu pokazao koliko je veliki glumac posle svega. Jer se nekako izdvajalo to po pristupu. Ja sam imao taj utisak, jer jednom u moru svega pojavljuje se kolega koji, sa kojim delite nešto što je pristup, što ja nekako intimno mislim da je moj pristup, i nekako kad to prepoznate, a on je to nosio još dugo vremena, tako da naravno tragedija je. Glumac Miloš Timotijević takođe je slomljen zbog smrti velikog Lauševića. Ja kao klinac ga pamtim iz Sivog doma, ja ga pamtim kao iz Šmekera, iz filma Šmekera, ja ga pamtim iz Oficira sa ružem, eto tako ga ja pamtim. Sa nekih fantastičnih filmova, kao Boga se ga gleda to film. Ana Franić poznavala je Lauševića, a na početku karijere Žarko je davao veoma korisne savete. Da, naravno sam ga znala, pa mislim da je potpuno deplasirano pričati bilo šta, mislim, strašno. To je naš kolega, naš prijatelj, uzor. Kako ga vi pamtite? Pa, lepo. Kolege, prijatelji i porodica opraštaju se od velikog glumca koji je bio sinonim za talenat. U svojim objavama Žarka ističu kao velikog glumca, ali i prijatelja koji je umeo da sasluša. Pored glume, Laušević je ostavio i veliki trag u svojim delima, u kojima je ogolio svoj život i otkrio sve što mu se dešavalo u životu. Sada se mi putem jedne mašine vraćamo, ja mi, kada ste u pitanju, u neku 90. neku godinu. Rubrika se zove Retrospektivan. Pogledat ćemo neke snimke i da vidimo da li sećaš toga, kako je bilo. Sigurno postoje neke anegdote sa ti. Za mene su 90. najljepše godine. To, pa hajde da vidimo onda šta smo mi iščačkali, pa komentariš. Hajde. Ima ih dosta. Mana. Ne bih o tome. Vrlina. Ima puno. Šta bi bila da nisi pevač? Pa ne znam. Opet bi bio neki posao koji je ovako vezan za putovanja, ljude. Nešto što je dinamično dosta. Ne znam šta. Daj, ne pitaj, jer živim bez tebe ovaj život kao po kazni. Jer živim bez tebe ovaj život kao po kazni. Ja mi, krenuli smo sa čokoladom. Lična karta, je li tako? Da. Da, moja lična karta. Pesma, u studiju smo se ubeđivali. U smislu da je snimim pa nešto ja htela, pa nisam htela i tako dalje. Uglavnom, nisam bila svesna uopšte. Šta snimaš? Da. Ja kad sam jednog momenta Futu pitala, ja kažem, dobro, bre, Futo, kakva je ovo pesma iz četiri dela? Pa ko će da peva ovo je, pa šta je ovo? A on kaže, kako ko pa narod? Pa dobro, okej, ali
jednostavno znao je i šta radi. To su te 90. kada su se pravile stvarno savršene pesme. Drugi snima koji smo imali prilike da vidimo. Evo, to je što smo zajedno. Pa da, to je bilo i tada u to vreme jedna, da, to su te čuvene 90. i svakakve priče vezano za 90. Tada su me zamolili zato što, eto, zloupotrebili su me tada pojedini Crnogorci, pošto je bio sad jedan festival u Budvi, oni su hteli da prave festival u Herceg Novom. I onda su me zloupotrebili u smislu da im pomognem da napravimo taj festival. Ja sad ne mogu da kažem, mislim, koja su to imena i tako dalje što se tiče tih ljudi. Što? Pa ajde drugi put. Uglavnom, da, eto, kao da napravimo taj festival i da ja probam moje kolege da animiram, eto, da iskoristim kao neki svoj autoritet da bi neki došli da pevaju, zato što da se ne bi zamerili Budvanskom festivalu, jer moguće će dobiti, ne znam, zabranu ako dođu ovde i tako dalje. Uglavnom, da skratim. Znači, stvarno smo postavili taj festival na noge i taj stvarno je bio sjajan festival. Onda je bilo, ajde još i da pevam, ja kažem, dobro. Marina, brzo smo napravili pesmu Dođi da oslabimo zajedno. Pesma je postala štos, nisam ušte išla takmičarskog duha, nego eto, čisto da poguram celu priču. I bio je onako baš zapamćen dobro taj festival i taj moj nastup sa spuštanjem haljenice. Zato što su u prvim redovima sedeli onako baš dobri likovi, a ja sam onako bila malo opuštenija kad je nastup u pitanju. U smislu te haljine, znači, bilo je odlično. Da ne pričam detalje, znači, stvarno jedva će čekati kao sad da pišu svašta, ajde da se zaustavim. I treća, naravno, priča, preslatko, ja se sećam, znači, ono što se kaže, što je lepo kad je čovek mlad, bezbrižan, ne razmišlja ni o čemu, živiš sa roditeljima, ceo svet je lep, svi te vole, sve voliš, razumeš, a onda posle toga kad se uhvatiš u koštac sa životom, on onda ima ne samo dve, nego mnogo više strana te dve medalje. Ali dobro, lepo je imati uspomene i lepo je kad ostanu tako neke slatke stvari, međutim, ja mislim da mi je ovo današnje doba najljepši i ne bih se menjala. Je li tako? Majke mi. Dado, je li ti možeš da kažeš da je ovaj period koji sad živiš, da je to najbolji neki? 100%. Aha. 100%. Slažem se za svaku riječ koju je izgovorila, saista. E, onda u to ime, ako slažu se svim što je rekla, da vidimo šta smo mi, kad ste u pitanju izdvojili sa Aneta, pa komentarišem. Ajde. Zato sad ću ući u kafe, subota je ludilo, ali ja ću naći se pare i odmah shvatite na goj. Alo, djevojko, imam jedno mjesto, mislim da bi bila prava stvar da se nađemo, pa da uz espresso pokušamo opet biti par. Sjećam, naravno, naravno, pa to su počeci moji i nešto od čega je trebalo da se krene definitivno. I ponosim se sa svim tim, iskreno ti kažem, uopšte nije, iako je to bilo pre možda 15 godina, uopšte ne iskačem i sada su mi te pesme popularne, yes, identično kao što Jami kaže. Znači, to su sve neke pesme koje su ostale, zaista, i ja želim svim ovim mlađim kolegama da imaju u životu i u karijeri tako nešto što će da ostane. Možda će njima to za 10, 15, 20 godina biti tako, pa će i oni pričati i kontati to ovako, ali sada je zaista neko turbo vrijeme i sve kratko traje i sve je brzo i sve je nekako, ne znam, u jednom danu izađe po 200 pesama i sve se sluša po 10 sekundi i samo se skroluje i nema čovek vremena uopšte da se skoncentriše i da doživi to. A sećaš kad si to snimao na početku, koje su ti želje, ambicije bilo dok si to sve stvarao? Šta ti bio cilj, želja? Da budem najpopularniji. Ili jeste? Imao ste ambicije? Jeste i bio sam. U jednom momentu sam bio najplaćeniji i najpopularniji i onda sam skapirao da sam sam sebi poželio nešto loše zapravo. Mislim, a šta je to loše? Istina. Šta to može loše da bude? Ma joj, sve se loše krije iza toga, razumeš? Baš sve ono, ja sam samo trebao da imam jednu želju, da mi da Bog ono što je najbolje za mene, a nikako ono što ja mislim da je najbolje za mene, zaista.
razumeš? Sam sebi sam poželio loše. Jemir, ti razumela, ja nisam baš najbolje razumela. Bila si u toj situaciji, znaš čemu... Ali živeo u petoj, možda i u šestoj Brazilii. I u sedmoj, pa, i u devetoj, veruj mi. Način života zapravo. Pa, ma, vidi, dobro, ti to... kad si popularan toliko i kada ti se, ne znam, ono, sve se mijenja. Mm-hmm. Mijenjaju se klinci iz autobusa koji mi mašu, znači ono 100 klinaca koji mi šalje poljubce, ja izbezumljam sav posle Nije Ana, Nije Marija, recimo, mm-hmm, pesme na Grandu, posle jedne emisije ja sam imao, recimo, za dva pojavljivanja, za dve nedelje sam imao hit godine pesmu. Mm-hmm. Znači, šta je to, brate? Ono, i prije toga sam ja 10 godina pevao i nastupao i nisam imao ni jedan hit, bukvalno. Jedan hit je lansiranje i mijenjanje života potpuno. I sam posle mogao poručim hamburger, ono, dođu kao može hamburger, ono, kao dadu, ja pobegnem, bukvalno, znaš. I sve ti se tako mijenja, svima svjetle oči, svi te vole, svi su ti prijatelji, sve je, vidi, posle ne možeš, brate, da nađeš ni pravog druga, ni prijatelja, ni ženu, ni ništa, znači, ja sam jednostavno sve što sam zaradio morao da vratim, da potrošim opet na sve, na ljude, da bi maklo sve to od sebe, razumeš, da bi mogao, bre, normalno da upoznam normalnu ženu, da upoznam pravog prijatelja, da upoznam pravu stranu života jednostavno. '90-ih je u helikopteru bila kidnapovana. Misliš da nije? Mislim da nije. Šta je s glavom, nešto? Ide ovako. Ja jel pomažeš drugu? Ja kidnapovana? Ja sam mogu ja da kidnapujem. Pa nešto sam negde čitao, 90. helikopter, pa mi kažemo sigurno je bilo neko. Ne, nisam bila kidnapovana, sve je bila dobra volja. I želja. Na sudu je sa dve koleginice. Ne verujem. Kako? Ne liči mi, ja mi ne. To, ne liči ti? Ne. Kako? Ja se ni ne viđem, retko se i vidim sa nekom koleginicom. Ni na sudu? Pa ne znam zašto bih se sudila. Otkud znam za... Ne znam šta mogu, treba da mi uredi da bih se sudila. Pa ima salon lepote. I to kakav. Ja mi. Aha. A kako me... Kako me... Je li ima? Imam. Najljepši na svetu. Stvarno? Najljepši, ali nije to samo lepote, to je za održavanje tela. Pa to je za održavanje lepote. Da, to je za ljude koji mrzi ih da vežbaju ili nemaju vremena da vežbaju. Više ono, prvo? Ležiš i sve radi umjesto tebe, budeš fit, znači bukvalno za nekih mjesec dana, kao da si bio jedno 6 mjeseci u teretani. Stvarno. Eto me od ponedeljka, majke mi. Pa, mislim, ti si me slagao, znaš koliko puta, ali evo, sad si javno rekao, pa i slaži me sad. Od ponedeljka, ali od kog. Nema bez kurira, pa ćemo da vidimo da će. Koje godine? Ne, moram, počeo stomače da ide, ne smije, pa onda ovako držim ću kardove. Ima da budeš Q-pisan. Je li tako? Da. Ima da te kidnapuješ. Ako je helikopterom, može. Da. Slušaj sad, ja mi je prva nosila tange na našim prostorima. Čekaj. Ništa nisam rekla. Nit pogagala. Misliš, znaš ili ti vuče na tako? Ne. Mislim, osjećam nekako, ne znam, mislim da je ona malo onako ispred vremena i liči mi to na nju, da. Liči. Jel mu dobro liči? Liči odlično, da. Tako je bilo. A kako je došlo do toga, molim te? Sasvim slučajno, ne? Kad su govorili, vidi, ja mi nosi liči nešto na znak Mercedesa. Ja kažem, pa jeste za malo, ali nije. Da, svašta je bilo. Ali eto, ja sam nekako uvek imala, ne hrabrost, nego jednostavno uvek sam se ponašala kako se osjećam. Eto, tog momenta to se nije ovdje kod vas pojavilo, bila sam preko sticam okolnosti. One su se pojavile kao obukla sam i to je bilo ono šok, čak imam i snimke sa jednog, tad baš kad sam se prvi put pojavila, to je stvarno bilo šokantno. Ali voljela sam da tako eksperimentišem, ništa to nije bilo uvredljivo, nikoga nisam ja dirala, samo sam ljudima pravila onako... Da im bude lepo. Pa raspoloženje, da im bude dobro. Kad smo već kod toga, Jami, njen životni je moto, milo za drago.
Misliš li znaš? A? Ne znam, djeluje mi kao da jeste. Da. Ja slušam sebe, brate moj. Ja sad dajem ti odgovore samo po svom nekom osjećaju. Bravo, sviđa mi se kako osjećaj razmišljaš. Osjećaj tebe, ne varam. Osjećaj me, ne laže. Ne laže. Jer sam dobro rekao? Da. Pa dobro, ovog prvog znam, ovog drugog ćemo uskoro da upoznam. Draga. Za malo, da. U karijeru nikad nije bila monotonija, pa je tako 90 godina ceo snimljen album bila prinuđena da prepusti jednoj koleginici. Nešto mi ne liči to na nju, ne znam zašto. Bila prinuđena. Prinuđena? Morala. Misliš da nije? Monotonija album. Ko kaže? Ja kažem da njoj nije bila monotonija. Pa ne, nego si pomenuo to i... Da, nije monotonija. Ne, kažem da nije bila... Aha, da. Nije bilo dosadno, hoću reći, da. Da, ja, da to su bile te 90. Da kažem, jes da kažem pa da me Arkan ubije kao, jel? Ne, ja sam, jednom kad sam bila, lepo rekao sve. Ja kad sam bila kod tebe jednom u emisiji, ja sam rekla da ja više neću pričati na tu temu i javno sam onako zamolila, ne kažem prozvala, ali zamolila Futu da volela bih eto jednom da ispriča priču ili da napiše, ili šta god, pa možda eto, da mi ostavi tako nešto da ja imam. Ne mora ni za koga, ali eto, da imam za sebe. Već mi je jednom, kada se to desilo, poklonio i ja to da dan danas čuvam, kada se desila ta neprijatna situacija i ceo taj skandal, prošlo je nekoliko godina posle toga i mi smo se videli kod njega u studiju. I onda je Futa tu pred ljudima onako izvadio jednu novčanicu koju i dan danas čuvam sa njegovim potpisom i srcem. I onako okadio je i rekao, ovo je za tebe, da Bog da ti ova novčanica donela sve ono što sam ti ja uzela. Lepo. Tako da ja bih jako volela eto, da se jednom oglasi na tu temu i da ispriča istinu. Nadam se da nema nikakvih strahova jer istina je takva kakva god. Ne može se promeniti. Ali, ja sam nastavila dalje, moj život ide dalje, iako je neko nasilno promenio tok estrade, ali nije mene. Da. Ostala sam ja to što jesam, svoja. Ne okrećem se na ulici kada hodam. Sa mojom ćerkom normalno živim, a to je, veruj mi, ne postoji ništa i niko sa kim bi se ja menjala za taj moj život. Da. Ovo je lepo rečeno. To nema cenu. Nema cenu. Ja bih volao da Futa to, ako bude uradio, da ne bude samo za tebe, nego prosto... Ja bih jako volala. Znači, on ne mora, ali... Bilo bi lepo. Bilo bi lepo. A sad bi bilo lepo da vas dvoje zamenite u logije. Sad ja tebi čitam neke tezin formacije. Ajde, može. A ti smajliće ako jeste, tužniće ako nije. Ajde. Poslovni saradnici mu duguju više od 100.000 evra. Šta je smajlije ako jeste? Ako se slažeš sa problemom. 100% i to ovde tri smajlije. Tri smajlija, 300.000. Ne. Niko ti ne duguje? Niko mi ništa ne duguje, ne daj Bože. Da, do. Ozbiljno. Boga mi. Dobro, to je on sad fin. Mislim, mogao bi ja da nađem tu sad dužnike, ali... Nekad su živi, zdravi svi. Imam dužnike, ali nisu poslovni saradnici. Ma, neki mi je lal su. Vesna Zmijanac mu je uzela pesmu. Pesmu koju treba onda si mi Vesna mu uzela. Šta ćemo sad? Tako se desilo, jeste. Pa nije prvi put, zato sam podigla ovo. Nije prvi put njoj? Da. Ko mi uzela još? Pa ja se sećam priče kada sam ja snimala kod Perice Zdravkovića pesmu, da se to desilo sa Marinom Živkovićem. Aha, Marinu pesmu. Živković je, da, snimila pesmu koju je posle Vesna Zmijanac otpeva. A kako se to desilo kod vas? Kažeš, tako se desilo? Damir Handanović je pravio pesmu, da, dve godine pre nego što će se pojaviti ona na tom festivalu Pinkovom sa tom pesmom i onda je osvojila prvo mesto sa tom pesmom. Ali nema veze, ja ću se vratiti po tu stvar i snimit ću je opet, tako da... Pa i moja jedna pesma koju sam ja snimila i kod nje. Stvarno? Pa da, jest. A kako to? Pa nemam pojma, tako. To se tako desi? Pa eto, da.
Desi se. To znači da su vam pesme dobre. Ponovi za mnom jer ovaj život je lep, ko pesma dečija, tako je bilo kod mene, a kod nje, ja mislim, ko osmeh dečija ili tako. Da, stegni miru. Da, vidiš. Ua, mnogo jaka pesma. Ja volim tu pesmu. Znači, to je prava muška pesma. Ja ne znam uopšte kako je došlo do te akcije da se sad Vesna ono pojavi sa njom, ali baš mi je Damir puštao to pre dve noći, ja sam odlepio kako to zvučalo tada i kako je, vidi, nećemo ništa taći, samo ćemo da je pustimo da je izdamo, znači, neverovatno. Bravo, ne, pesma je mnogo jaka, meni se mnogo sviđa iskonta da. Pesma, dobro. Ali to je, s druge strane, i živa istina kada je moja ljubav u pitanju i upoznavanje moje sa Ivonom, bukvalno od riječi do riječi je tu. Ta pesma? Da, preslikana priča, skroz, znači. Ja sam nju video s leđa i... Ja moram da se nadovežem sada. Pesma One stvari. Mm-hmm. To je pesma potpuno iz mog života. Apsolutno autobiografska. Znači, u reč. I veruj mi, toliko me nervira. Moram da kažem. Ja kad sam se pojavila, znači, pojavila sam se... Mogla sam ja da pevam po lokalima šta god hoću, ali kad sam se pojavila u medijima, pojavila sam se sa svojom pesmom. Ja nisam mogla da se pojavim sa tuđom. Mm-hmm. I da tako pravim karijeru. Danas pevam pesmu ovu, znaš, pevaš tuđe hitove i kao, sad si ti veliki pevač. Mm. Nego sam se pojavila sa mojim pesmama i tako sam se probijala i nije bilo lako, ali okej, to je pravi i zdrav put. Ali me izluđuju ovi kaveri, znaš, i tako dalje. Znači, ja bih samo ovako se obratila, što bi rekao i Sting, ostavite mi pesme na miru. Znači, pevajte ih u klubovima, u lokalima, gde hoćete. Sklonite se od mojih pesama. Znači, ako će neko da radi kavere, radit ću ih ja. Pogotovo kada je pesma, znači, moj život, moja priča, znaš, lako je ti sad uzmeš tuđu pesmu koju je neko napravio ozbiljan hit i ti sad kao nešto radiš sa njom. Pa da je tako trebala zvuči, možda nikada ne bi bila hit. I da je ja nisam otpevala, možda niko ne bi ni čuo. Znači, ne dirajte mi pesmu. E, ali imaš problem, ali traže te pesme, hoće da ih presnimavaju. Ma, da traže to tako, znaš, peva ko šta hoće, snima ko šta hoće, razumeš, sve je tako preko... Vidi, mi smo uložili veliki trud, veliki rad. Pa i novac. Stvorili smo se, razumeš, samim tim što imamo imena i što imamo tu harizmu i što smo kvalitetni, te pesme su postale hitovi. Tak, ljudi su zavoleli pesme zahvaljujući nama. Tako je. Zato što vole nas. I to je normalno, a ne zahvaljujući tamo, ne znam nija. I sad ti uzimaš prosto, uzimaš nečiji život, uzimaš nečiji rad i kao ubiraš plodove i snimaš, prepevavaš, praviš ovako, onako kako ti misliš. Mislim, to stvarno nije normalno, to mora da se prestane. A znaš šta je najgore u čitavoj priči? Što ti uzme pesmu, snimi spot, sve odradi i nigde ne potpiše ono, to predstavi se kao da je njegova pesma. Radeš, ali sa hitovima. Nemo koji je originalni izvođer. Zamisli, sad ja uzem, evo, Dadove pesme. Vidi, ima jedna pesma, Dado, to moram da kažem. Jao, jedna tvoja pesma. Rekla sam moje Leji kad letujemo, znaš, jedno leto, bili smo... Kad god čujem tu pesmu, ja se isplačem. I da sam... Ljubomorna sam što je njegova pesma. Koja? Zauvijek tvoj. Vidi, ta pesma, znači kako je on to otpevao, sve, od početka do kraja, znači on, ja bih jako volao da imam, recimo, pazit ću ti pesmu, evo, cover ću da napravim. To ti bar danas nije teško, sa cover, idi gotovo. Ali, znači, to je pesma, da, kao, idemo kavere, da. Ali to je onako moja omiljena, iako naravno, i tekako znam njegove pesme i... To su stvarno hitovi, ali ova je onako meni za srce, dušu, kardio, venski, sve onako najstrašnije. Ne, ima jake balade, ali ja moram da priznam da ja nešto ne volim da slušam tvoje balade, ali imaš takvu boju glasa da mi ovde ovako nekak ne deli. Da, nije ti dobro. I kažem, što bi ja bio tužan, neću da slušam ovo. Da, i onda pustiš dub. Pa, brze, da, ne mogu balade. Mnogo me gađaš na tužno. A to može, da. Može, može. Slušaj sad, na snimanju spota posvađao se sa MC Jankom. Ne, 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 ne,
Pa ni tebi nije pravo ime Jami. To pa, ti je estradno ime. Ne, ali najče mi je kad napišu Jami Milenković. Jami Milenković. To mi je hit. Zamisli, ime Jami. Šta fali? Pa ne postoje. Čekaj, ali misliš da njemu jeste ili nije ime Dado? Ne, mislim da mu je Dado. Znači, slažeš se da mu ime nije Dado? Da. Damir mi je pravo ime, da. Sad me podsjetila ova priča na Ramba Amadeusa, kad ga je smarao neki lik čitavu noć dok je pevao. I samo ti kažem nešto, Rambo, molim te, ljubi te, brate. I ovaj kao, reci, brate, kao, mi smo rođaci. Kaže, kako smo ja i ti rođaci? Pa meni je majka od Amadeusa, kao, ovo me to nadima kumetničko ime. Ali ima. Aj, jao, Bože. Dadova izjava je, svako treba da ima svog psihologa, psihijatra i advokata. Stvarno? Ne znam šta mi je, jel on to rekao? Vidi, s obzirom na ceo njegov život i na stvarno ovaj da je živeo pet života, mislim, živeo do danas, neka bude da da. Slažem se u potpunosti. Pa nema šta slažeš, rekao si. Rekao sam da, rekao sam, amburator. Jesam, brate, i stojim iza te priče u potpunosti, stvarno. I ja stojim i podržam te i imam, to i svi mi trebaju, majke mi. Pa to kažem, brate, ja ne znam kako bi bez njih, iskreno. Da, svi mi trebaju. Znači, nažalost, ovaj advokat ne bi volio da mi treba, ali neki od meni živi zdrav. Ista priča je za sve, ali kad se čovjek konsultuje sa njima, tek onda shvatiš i vidiš zapravo i koja su ti prava i šta možeš i šta ne možeš i da li hoćeš zapravo, razumeš? Ja sam trebao do sada tužim jedno 50 ljudi i kad god bi sa njim seo i pričao, nisam tužio nikoga na kraju, razumeš? Iako su mi, ne znam, ono... Izlazile slike od čerkice gole na naslovnoj strani, znaš, bez blura, bez ičega. Svakojaki tekstovi ovako, onako, na kraju sam odustao. Nećeš da tužiš za tekstove? Neću za tekstove, nego mi je glupo da čerkicu od dve godine golu razumeš. Ne, slažem se, to je to okej, okej. Znaš kako, ja sam nekako uspela do 18. Lejine godine da je krije. Aha. Kako? Samo ja znam. Znači, ali bukvalno sam je krila. I onda su joj, ali baš u pravom smislu te reči, znamo i ko, provalili privatan njen Instagram i objavili njenu fotografiju mimo njene volje. A onda sam je rekla, pa dobro, ako je već tako, onda ćemo mi uraditi kako mi hoćemo, odnosno ja ću ju promovisati onako kako ja smatram. I uradile smo naravno naslovnu stranu i veliki intervju. Ali mislim da mi imamo sjajne zakone. Međutim, sprovođenje tih zakona je katastrofa i kada bi se oni samo poštovali, onda naravno da bi i pravda postojala. Međutim, pravda i pravo su nebo i zemlja. U svađi su. Tako da samo gubiš energiju, shvatiš da mlatiš tako sa nekim luzerima praznu slamu i da s njima praviš predstavu od života. Oni žive sljedećih ne znam koliko godina, samo što su eto imali kontakt sa tobom tim putem. I onda kažeš, što bi rekli, ono, ma neću se kačim s budalom. No, ali vidi, ja mogu i ovako da napravim, znaš, evo sad ovako. Sad za sve koji googlaju. Da, evo ovako. To mi je stric, šamar da mi opali u sred emisije, on je moj stric. Kraj priče. Ti budi od mene mudrija, i za život pametnija. Tvoje usne čokolada. I sve što mi radiš, Anja, sve mi se... Šta? Baš dopada. Ne, ali kada je internet u pitanju i kada sve te neke stvari koje se dešavaju na toj platformi bez koje čini mi se danas da ne možemo, ja pozivam da nam se u emisiju priključi stručnjak za Google istraživanja, urednica Espresso portala, show business rubrike, kako ste lepi, zgodni, hvala, Milica Opasnica. Hvala, dobar dan. Znate moju saradnicu Milicu, poznajete se? Milica jedna u majke. Verovatno, mislim, slabo oni me ne znaju ovako, više to čitaju tekstove. Više po tekstovima. Tekstove. Bolje ne pričaj šta pišeš, bit će belaja. Ne, dobri su to tekstovi, sve pozitivno, naravno. Hvala, Gajo, čim je nadimak Opasnica, jasno vam je, da.
Da, hvala. Ljulju u crveno je, znači, na radost. Tako. Hvala ti, ali nemoj mi se hvaliti. Tako je. Comi, današnji gosti, šta si našla, šta to, da kažemo, običan svet najviše istražuje, traže, šta ih najviše interesuje u gostima? Ajde, ajde, prvo ćemo od Jami da počnemo. Dame, evo ovako, šta je najzanimljivije u poslednje vreme? Dosta se googla ćerka, izgled, šta radi, čime se bavi, koliko godina ima, sve u vezi ćerke, to je trenutno highlight, znači najaktuelnija tema, a onda idemo i na noge. Šta neko je tražio Jami da vidi noge. Znači, noge, kako izgledaju noge. To se googla? Može, nikakav problem. Može, to može. Fetišisti možda. Vidi, ali moje noge su se toliko odgledale, mada i danas se gledaju. Gleda, ima šta i da se vidi, da. Molim te. Ali ovo je sad ovako, sad, da sam znala stvarno, ali vidi, ja mogu i ovako da eto, napravim, znaš, evo sad ovako. Sad za sve koji googlaju. Da, evo ovako. E, da za sve naše gledalce koji interesuju jedino noge. Da se sad skroz ono. Čekaj, gde se vidim? Ne, evo sad će. Vidi, kamera broj 3 iza, fenomenalno, iš. Ona je, bravo, doći. Bravo. Eto, da, to, sljedeći ja put da to sam znala, doći ću možda u tanki. Mislim da je to zbog... Kad smo već pričali o toj temi. Kad smo već kod tanki. Mislim da je to zbog izjave koja je bila skoro za celulit. Da nemate celulit, da ste to nešto pričali, isto tako pokazali. Pa verovatno su zbog toga da vidimo kako izgledaju te noge. Da vidimo da u priči istinu ili da. E, šta je sljedeće? Ćerke tiče, naravno, mislim, ja sam najponosnija na nju, to se zna. Ona je moja slika i prilika. Toliko jedna divna devojka. Bogu hvala, zdravo, lepa, međutim, valjda se na ovim prostorima nekako više ne veruje da neko može da se rodi lep, nego da mu treba 75 dorada da bi ličio na nešto. Eto, njoj se nekako posrećilo da je rođena lepa, ali kad sam, lupetali su svašta, mislim, to su tako bile neke ružne stvari koje su pisali. Bogu hvala, valjda su se unormalili ili shvatili da to nema mesta tome. Tako da sam ponosna na nju, ona je četvrta godina ozbiljnog fakulteta za međunarodnu politiku i bezbednost. Rekla sam već, devojka koja govori 4 jezika kao srpski i peti će biti fakultet, znači već ima 5 fakulteta. Šta će biti od nje? U svakom slučaju moram budem dobra sa njom, zato što ko zna sutra gde će put naneti, ali dobro, imat ćemo vezu. Malo da budu iz naših redova. Svi ćemo onda biti dobri. Sljedeće, šta ima još zanimljivo, jesu korekcije. A pa da, ja sam najgora od svih. Ja sam najgora od svih. Znaš kako, te korekcije, kad su pričali te plastične operacije i tako da, ja sam rekla da nikad u životu, stvarno, nisam se nikad usudila na plastičnu operaciju, zato što mislim da ne bih se usudila jer ne znam kakav je ishod. Ali, ti neki hiluroni i tako dalje, znaš, jesam se igrala sa tim, međutim, sada, kao što se vidi, vratila sam se na onu staru Jami. Nekako mi je valjda dosta bilo i tog... Bockanja. Pa ne bockanja, nego prosto istraživanja. Kako bi bilo, kad bi ovako, kad bi onako, znaš, jednog momenta dosadiš sama sebi što si mršava, znaš, pa onda hoćeš malo da se popuniš, pošto ja to ne mogu drugačije, nego sam jedino tako morala malo, što se kaže, nasilno. E sad, dosadilo mi je, pa sam se ponovo vratila u ono staro Jami. Što se da videti? I lepi ste, mogu vam reći. Hvala. Šta ljudi interesuje kod Ada? Prva stvar jeste Dado i Šako odnos. Kakav je odnos? Da li ima svađa? Šta se dešava? Tema o kojoj se najviše pisalo proteklih. Proteklih 25 godina. Proteklih samo 25 godina. Strašno, to je tema koja najviše smara na svijetu. Znači, šta ste ti, Šako, je li ti stric ili brati, u kakvom ste odnosu? Zauvijek smo u dobrom odnosu i zauvijek će mi biti stric i eto, kraj priče. Nikad mi neće biti brat. I da ne budem u dobrom odnosu, za vas će biti uvijek da smo u dobrom odnosu. Znači, to treba da vam bude jasno. Pa ne, nego smara više to pitanje. Gdje god da se pojavim, koji god intervju, kao u kakvom ste odnosu. Pa kako ćemo biti? Mislim, to mi je stric. Ali ono što ljudi traže da... Znam, nego to mi je stric, čoveče. Pa ovo je meni za svakog poštovanja, šta god da je, kako god da je, to je moj stric. Šamar da mi opali u sred emisije, on je moj stric. Kraj priče. Znači, to je brat od mog oca i to je vrijedno poštovanje. Za mene je to respekt i kraj priče. Dado, visina. Koja je visina? 187. 187. Ovo su neke žene verovatno tražile. Onda... Čudim.
tako. Pa džabe tražila, evo ja gledam najlepšu ženu koju ga je osvojila ovde i nadam se da će uspeti. Ja ne smem sada pogledam da... posle ove rečenice. Nadam se da ćemo ubediti malo kasnije da nam se priključi. Onda imamo Dado deca. Da, imam sina. Sina i dve čerkice, sin ima 19 godina, čerkica jedna 7, jedna 2 godine. Već 19 godina? Da. A vreme leti, čoveč. Sin mi je veći od mene. Stvarno? Da. I imamo, pa dobro, imamo sada li ovo zbog pesme Ana Marija ili je zbog bivše, googla se. Jer to je jedna od prvih pesama? Da, to je prvi moj hit, tako da kažem. Ali pesma odlična. Da. Da, stvarno jeste. Ja sam pisao tu pesmu. Da, bre, pa ne samo ta, nego svaka ta stara pesma, bukvalno, ono, nema koncerta gde ne pevam. Tako i kreće, mislim, moj koncert i kreće sa svim mojim pesmama i neverovatna jedna priča kao što su bile tada 90. Eto, ja sam možda 10 godina posle Tebe jam i za mene su to 2000-te. To je strašno, mate. Neverovatno, znači kao... Ne znam, ono, kao da je sad nostalgija za tim godinama i nostalgija za tom muzikom i... Pa kako ne? Pa vidiš šta se nudi. Ja. Ovo je katastrofa, naravno. Ove pesme će ostati zauvek. Jer ovo su pesme, ovo sad što se snima, znaš, ali muzika je u stvari odraz života, kako živimo. Koliko smo mi imali drugačiji, stvarno lepši život. Ma. Majke mi. Emocija je bila u svemu tome. Jeste, stvarno. Emocija. A pogledaj sad, pesme, treba titlovanje za svaku pesmu, šta je ovo, čemu se radi, ja koliko puta pitam moju Leo, Leo, ona je hebrejsko, na kom jeziku, kaže mama, to srpski, ovo je srpski. I onda se ja upinjem da čujem. Ne, to je njima fora sada, da ti ne razumeš sa tim... sa tjunovima, sa kompletnom pričom, tako ti... Pa dobro, bit će fore i kada ih se sutra ni familija ne bude sećala, znaš, onda će baš biti fore. Mislim, valjda radiš nešto u životu da makar neko te pamti, ostavi nešto. Bože, ja sam ispravljao sam jednu pesmu po 10 puta, samo da bi se razumelo to da ne bude. Razumeš, jer sam čuo negde kad sam bio mali da je Šaban Šaulić najbolji pevač kod nas, zato što se razumije svako slovo, svaka riječ, razumeš. I to mi je ostalo negde u glavi kao, znaš, to treba tako. Sad sve naopako rade ljudi. Da. Sad što više... Ja. Nemam pojma čak. I mora svaka pesma da ima spominjene brenda, neki dan od vikenda i neki alkohol. Još to si ti fin. Sad sam pošla da kažem. Baš si fin. Da je samo to. Između ostalih, ali mora. Ali moramo popodne, da. Mi smo radili, zapravo vi ste radili, Kvizić. Tako je. Zovimo ga Kvizić, objasni. Nazvaćemo ga Kvizić, tako je, na Espresso portalu. Postavili smo neka pitanja čitaocima i oni su odgovarali da vidimo koliko vas poznaju. Tako je, tiče se vašeg života u stvari i vas. Tako da možemo odmah što se ne tiče. Ajmo. Ko je prvi počeo da je zove Jami? Lane Gutović, Žarko Laušević, Bata Živojinović. Lane Gutović su svi rekli. Je li ima tu neke istine možda? 62%. Nije. Nije? Žarko? Nego? Da. Žarko. Kako je to bilo? Pa, to se desilo u pozorištu. Ja sam tada dobila ponudu da igram u kabareu sa Lanetom Gutovićem, koga sam stvarno obožavala. I sticam okolnosti, eto, mi smo se tu upoznali. On je tako počeo da me zove Jami, jako mi je smetalo i ja sam ja, mislim, ono, kao nema potrebe za tim, međutim, eto, ostadoh ja Jami, naravno, znaš, ono, kad svi čuju Jami, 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 ostadoh ja Jami, onda seđam se, ja dolazim kod pokojnog Mini Maxa u emisiji i on kaže, pa dobro, Jasna Milenković, Jami, dobro si prošla, zamislio si Dušanka Petrović. Čuti, super je. Tako da, dobro je. Odlično je, ne dobro, odlično. Za Dada, pitanje koje su bile, šta si pitala ljudi? Pa isto nešto zanimljivo. Ajmo. Njegovo omiljeno žensko ime je Marija, Ivona ili Ana? Ivona. Ivona. Vidiš, skliznuli su odgovori. Odmah zbog pesme, prva asocijacija i bar Beni, je ni Ana, nije Marija. A nisu onda pratili... Mnogo volim pesma. To je pesma. Da, da, da. Ali baš zato mislim da i generalno ljudima ono kao Dado, aha. Mislim da hoćeš da napraviš foru sa pitanjem. Da, ali nije. Od mene ti je sve u kontri, tako da to je normala. Ja, spot ti je bio Vidi Bruk. Jeste, tad za to vrijeme je bio top. Izdominirali smo i ove, ne znam. Slatka su vam pitanja, majke. Pa ili vidiš, ništa ne boli. Mnogo se, ali vidi.
E, mi im nastavimo. Obično tako na početku, sredina, vidjet ćemo pred kraj što će. To ti kažem, zato ovaj... Biće sve okej. Sakri samo to i bit će sve okej. Da, ja. A, to, znači tu. A, dobro. Tu je sve. Dobro. Hvala ti puno i ove nedelje što smo se družili. A, sad ćemo da uživamo Ja mi u tvoje pesme. Može, šta slušamo danas? Pa, mislim, to je ono što sam rekla. Moja autobiografska, ne dirajte mi pesmu. Ostavite one stvari. Ajde, uživamo u onim stvarima, pa nastavljamo s emisijom. Let's dance. Daj dođi, javi mi se, da se opet rodim, te ne želim nikad. S drugim ljubav vodim, ne dam nikom da mi uspomenu kvari, zato tako dobro radim sve te stvari. Sada bih voleo da ova novinarska pitanja da prepustim zapravo vašim kolegama, da vas oni nešto pitaju, da im da će biti blaži u postavljanju pitanja ili sam ja ipak mala maca slatkica. Tako da, Jami, ajde krenemo od tebe. Dama, da vidimo ko te pitao i šta ga interesuje. Može? Može. Ajde, preživeć. Pa evo ako, ja bi Jami pitala, s obzirom da je njen veliki hit pesma Čokolada, da li više voli crnu čokoladu ili belu čokoladu. Veliki pozdrav, ćao!
Slatko. Slatko, majke mi. Preslatko pitanje, naravno, od preslatke Sandre. Crnu čokoladu. Crnu? Da. Crnu čokoladu, majke mi, znači, kad vidim crnu čokoladu, meni nije dobro. Ja belo. Obožavam. E, odlično, slagali bi se. A da li znaš da sam ja juče napravila marcipan? Ne znam. Marcipan je bajadera, u stvari. Znači, crno-belo. Zašto nam nisi ponela? Zašto sad da pričamo i da zamišljamo umjesto da uživamo? Pa stvarno nema smisla, ali mislila sam na vaši stomačići. Inače, ili veruješ da je mislila na naši stomaki? Ne, stvarno, ne. Nema opravdanja, nema opravdanja. Ali stvarno ću morati da se iskupim za to. Pa, ajde, razmišljaj. Inače, sam mama u kuhinji, to da znaš. Znam. Da, znaš, da. Tako da je zapravo možda bolje što nismo probali to ili... Ne, trebali smo da probamo. Ne, majke mi, znači, tu sam stvarno objasnila. Znači, tu sam... Kad je kuhinja u pitanju, znači, objašnjam. Znači, ostaje nam samo da zamišljamo, pošto dokaz nema. Ne, moraš da se iskupim. Ne, sigurno ću se iskupiti. Dado, a sada vidimo, kad ste u pitanju, ko je to imao tebi da postavi pitanje i šta ga je interesovao? Ja sam se baš iznenadio kad sam vidio. I ti ćeš? Stvarno. Da li ću ja, kao i svaka tvoja žena, prethodno imati pesmu sa svojim imenom? Strasno. E pa nećeš. To je samo za bivše kao. Kad bude bila bivša, dobit će pesmu. Ma. Ne. To je tako ispalo samo za Ana Mariju, jer je to ime unikatno i nekako je pevljivo je. Uh-huh. Razumeš? I baš je bila fora da bude nije Ana, nije Marija. To je Ana Marija. Mislim, pa dobro, može smisli neka pesma za Ivonu, šta? Može, naravno da se smisli, ali iskreno ti kažem, njoj je svaka ova pesma posvećena. Ceo album? Ma, ceo album i svaka naredna u životu što bude, bit će posvećena njoj, le. Što se tiče pesama, ali mora da bude ime. A. I koja nije, jeste. Tako je. Le. Dad, sad kad ste u pitanju, idemo na igru koja se zove Koga više volim ili, kako ti je lakše. U karijeri su radio dosta dueta. Da. Većina njih su baš onako top prošli, zapravo skoro svi, pa sve su pesme bile dobro prošle. Ali ovako, kad bi morao da biraš, mi smo izdvojili petoro tvojih kolega sa kojima snimao, za koju ipak od njih ti smatraš da možda nije baš prošla onako kako si ti smatrao da hoće, da je kvalitetna i da zaslužuje da je ono još bolje prošli. Pa ti nudimo sad da vidimo koga za početak. Jala i Rasta. Dobro, su prošle jedna i druga vat, baš. Mm-hmm. Ali koja je možda za Trunčicu manje dobro prošla u odnosu kako je mogla? Manje dobro prošla je sa Rastom pesma. Aha. Lupam, ova ima skoro 40 miliona, ova skoro 30 miliona je sad. Mm-hmm. Ne znam, iskreno, dobre su jedna i druga, dobro su prošle, zaista, ja ih pevam na nastupu. Tako da... Pa kako ćemo da biramo po tim miliončićima onda? A? Pa ajde. Znači Rasta. Da. Ide u drugi krug, dobro. Da vidimo ko sad je sa Rastom. Jenna. Da. Evo, pesma zaslužuje 100 miliona, iskreno, ali... A ima ih? Pa ne znam, ima možda 3. Lele. Aha. A što tako? Pa ne znam, brate, neki novi klinci, brate. Klinci više vole te... Audi, BMW, Kajle, žene, splavovi, klubovi, jako obezbeđenje, mislim, za razliku od ove pesme koja, ja ne znam, ono, to je remek djelo, brate. Baš remek djelo sa Dženanom i Dženan kao umjetnik i aranžman Darko Dimitrov i spot, brutalan i sve. Mm-hmm. Ali nemaju vremena ljudi da slušaju to, razumeš? Nema. Kao da ih ne zanima. Da, znači Dženan vam ovde ide u naredni krok, onda? Da vidimo onda ko ide tu. Imamo isto, ja mislim, jednu lepu pesmu i jednu ovu baš aktualnu. Pa da vidimo ko je sledeći. Nikolija. S Nikolijom je dobro prošlo, zato. Mm-hmm. Tako da Jenan i dalje nam tu ostao, a? Dobro, i da vidimo... Koliko sam imao dueta, tek sad kontame. Da. Sam zaboravio. Pa, mi smo još imali ovakvu mogućnost da biramo, znaš, ajde, ovo hoćemo, ovo nećemo, bilo je svega. I da imamo poslednji peti, ko je? Džani. Pa i ta je dobro prošla na kraju krajeva. Mislim, nije koliko je dobra pesma i koliko bi trebalo da prođe, to govori opet o
ovu situaciju vezano za ove klince, razumeš? Mislim, klince, nisu ni oni više klinci, nego jednostavno taj stil koji se trenutno sluša, brate, taj pravac. I smatram da su kvalitetne i jedna i druga i kako se zove, da nema veze uopšte sa izvođačima, zaista, nego sa vremenom, jednostavno, tako je vreme. Ovo da je izašla jedna i druga 10 godina pre, sigurno bi bila bi kontra situacija. Znači, ali je nam tu Dženan svakako, da kažem, pobedio i... Jeste, Dženan je pobedio, ali iskreno ti kažem, po meni je pesma sa Dženanom, spot i projekat čitav, kvalitetniji nego sve ovo zajedno da sastaviš. Iskreno. Za mene je to najkvalitetnija priča ovde, iako je najgore prošla kod ljudi. Ali realno, ja sam očekivala, mislim, ono što se kaže sa terena, glas naroda, najjača pesma, duetska svih vremena, njegova je ona Ljepša od noći, mislim. Ovo su dueti, ono, svaki za sebe su, ali hit... Da, ali ta namera nije bila na listi, da. Ovde su birali koja je najgore prošla kao. Ano, ona je najbolje prošla. To je neprevaziđeno, znači... Mi se sviđa što si ti ušla u taj mood sad komentarisanja, zato što si ti sledeća. Aha, okej. A kod tebe, pa nećemo sad to, idemo u nešto drugačije. Treba da uradiš cover svojih pesama, na primjer šibice ili one stvari koje ti možeš jednu i drugu, ali ti treba muškarac, glavno muška uloga. Da. Sa kim ćeš ti najbolje da dočaraš te pesme. I mi smo ti odabrali neku petoricu muškaraca, pa da vidimo koje bi se po tvojom mišljenju najbolje uklopilo u to i da bi ti mogla da ih zamisliš u tom spotu. A u spotu? Pa cover, pa mora opet spot, znaš. Da vidimo, uradili smo casting, odabrali smo Aleksandar Radojičić, Saša Kovačević. Od njih dvojica, ko se više uklapa tu? Da vidimo ko ide u drugi krug. Aleksandar Radojičić. Dobro, hoćemo li reći zašto? Pa ne znamo, ono kao... Okej, izgleda, ali ja ne volim to mnogo tako napucano. Aha, njega biraš od njih dvojice zato što je manje napucano od Kovačevića. Pa šta znam, mislim, ja da se pitam, ja bi nekog trećeg. Pa evo, stiže treći. Ajde, ajde. Da vidimo ko je treći. Mima Karadžić, jel može? Može, Mima, odlično. Dobro. Da vidimo, ali imamo još dvojicu, da vidimo. Ovo mi je za pijan od mora dobar. Aha. Da, da. Topolko. A moram opet Mimu, ne vredi. Mima? Ne, ne vredi. Ne vredi Mima. Vidiš, imamo ovde, znači, spektar. Imamo starije, krupnije mišićave, manje mišićave. A Mimu ja i privatno gotim, znaš. Da, da, meni je Mima top, zato, mislim. Ima još? Ima još jedan. Ajmo. Čeda. Pa vidi, Mima, ne vredi. Pa ne vredi. A što? Pa zato što, znaš šta, prvo, rasla sam uz njegove filmove. I on je za mene bio, ne mogu ti opišem, kao Čola. Znaš, ono, kad, ne znam, kad sam klinka bila, znaš, pa prvi put kad sam videla Čolu u samoposluzi, on je ovako prošao pored mene, samo me očešao i ja sam mislila da... je to nešto što će on pamtiti mene za ceo život, da je on to zapamtio, znaš, a meni nije bilo dobro. I kad je prošlo nekoliko godina, ja sam snimila CD i tako dalje, tako i sa Mimom isto, znaš, i Čola me vidi, a Jess bolan, ja mi on... Ja kažem, izvini, molim te, čekaj samo da padnem u nesvest, da se vratim. Tako i Mima. Kad smo se upoznali, meni stvarno nije bilo dobro, znaš. Ja užasno imam poštovanje u njihove karijere, u sve što su dali ovoj zemlji i čast mi je stvarno da upoznam takve ljude, još ako su normalni. Jest. E pa znaš šta, onda mi je puno srce i uvek navijam za tu normalu. Može. A sad, Dado, ja bih voleo, pošto smo na početku emisije malo pričali o tvom novom albumu, promociji, da mi uživamo ovde u studiju novoj pesmi. Može. Za koju smo se odlučili? Za Aleu. Tako nosi naziv. Tako nosi naziv. Znači, emocija u crvenu. Znači, ajde, sad da uživamo, spremite maramice, ispočemo 2-3 minuta, onda se vratite u normalu i mi ćemo i nastavljamo sa emisijom.
Ajde vidimo šta je. Ajde da vidimo. Ajde. Jami, kutija Bože Fioka, broj 1, 2, 3 su tvoje. Unutra se nalaze neke stvarčice koje nas asociraju na nešto iz tvog privatnog ili profesionalnog ili kako god želiš života. Krenimo redom. Znaš koliko je ovakvih fioka imam, ali tu? Pa ja, voleo bih da jednom otvoriš onako sve pišeš ili neko ispovesti da podeliš sa mnom. Rekla sam, znači bit će kao iz filma Mostovi okruga Madison. Može. Ostavit ću moje memoare Lej, a Lea šta ću uraditi sa njima. Još uvek ako bih to sad uradila, mislim da ne bi bilo dobro. Malo bi se tresla ne Srbija nego Balkan. Malo. Tako da se držim ja ovih fioka. Hajde, ajmo ove, da. So, izvuci. Aha. Čekaj, jel moguće ovo? Ma čekaj bre. Ajde, šta nam je to? Čekaj, pa ovo je vijača. Dobro. Čekaj, samo da vidim kako je nameštan. Zašto smo mi stavili vijaču? Pa verovatno je... Čekaj, samo da vidim, jel ovako ide? Ja ne znam kako to funkcioniše. Čekaj, sad ćemo da vidimo. Ajde ovako. Ajde. Kako god. Aha. Moramo da je ispravimo. Da. Jeste da sam sad u štiklama i da malo sve ovo nije normalno. Jeste da ću se ja udaljiti. Čekaj, mora, ja imam ovu, ali ona je već nameštena. Nisam, ne znam za ovo, stvarno. Postoji neka fora. Ne mora da postoji neka fora, ja sad stvarno ne znam. Ali mi ne znamo koja je to fora. Ali ovaj, moja je već nameštena. Dobro. Tako da, ovaj, verovatno da ja nešto morat ću bez ovoga. Kad bi imao neko da mi ovo namesti, jer ovako... A može bez toga, a? Ajde probam. Smeti ti iza magična kutija. Ćeš da probaš? Ajde probaj ovdje na sredini, a? Smeti ti kutije tamo, da. Ajde da probam. Ja sam više za neke one žešće stvari, ali dobro. Tipa? Čekaj, ajde da probam. Pa ne, može, sad udaram gore u svetlo. Vidi, gde god da se davi. Tu nema svetla, ajde. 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 Misliš da ću moći? Da. Neće moći. Ove noći. Teško ide, teško. Ali asocijacija je bila jasna. Atletika, gimnastika. Bože, o da, ja vijaču, znači vrlo sam, ali ne u ovom stylingu i ne na tepihu. Znači, ovo malo ne znam. Ovo su vjerojatno neke... Ovo su vjerojatno neke nove fancy vijače, ali ja ne znam kako ovo funkcionišo. To možda... Okej. Sad znaćemo do kraja emisije čemu ovo služi. I to su... E, ali ima neke brojeve, vidiš. Više ovo nije vijač, ovo je... E, to je, da, ja imam te brojeve, ali koji mi je ovaj, ono... koliko, mere mi vreme i tako dalje. Međutim, mora bude povezano. Ne moram ja sve da znam. Pa i to što... Oko ovog. Možeš došao kod mene, sve ću jasniti. A onda ćeš da skačeš kod mene. Hoću. Za mjesec dana da smršam 3 kg. Jao. Može ono da bude treća, pošto posle nje ne mogu više pričati. Može. Ajde. Idemo treća. Ajde. Na šta nas asocira? Na moju Leu. Yes! Da. Još samo ovaj, da je, ali u stvari da, to je ta kosa, to je taj... To je to? To je ta, da, lavica moja. Da. Obožavam to je sa ovom kosom. Da, sjajno. Međutim, druga fioka je definitivno moja. Ja bih završila emisiju, pošto neću moći sa punim emisiju? Ustima više da pričam. Ne, pa ne emisiju, ali... Pa neću moći više da pričam, pa vidi. Mislim, tvoje usne čokolada... I sve što mi radiš, sada, ve mi se... Šta? Baš dopadam. Jel smo prizivali čokoladu? Vidi. Mm-hmm. Uš, to je dobra. Kida. Znači, ja je juče pravio i doneo ti da probaš. Ja, kakva priča. Stvarno, ne, ovo je ludilo. Ovo ti je za one bajadere. Njame! Znači, ne, dođem sad ja. Da. Znači, bajaderu dođem, s obzirom na ovu čokoladu. Mm. Ali, više, ja posle ovoga ne znam kako da pričam, jer je do bola. Ali morat ćeš. Gricni to i u ovim kovertama ćemo da poslužimo Dada. Da se misliš za neku, brate, jagnjetinu i ćevap. To se nalazi u tvojim fiokama. Lutko. Evo, čokolada. Ovde se nalazi ovako. Nazivi tvojih ili njegovih pesama. Dobro. Izvlačiš tri. I biraš da li ćeš da mu objasniš pantomimom ili crtanjem. Znači, tvoje i Dadove pesme su ovde. Dadove, Dadine. Kako ti je laš? Dadove. Njegove. Dadove.
odada. Šakove, da. Šakove, biraš. Ali ja nešto nisam vičan pantomim i ni crto, je, ali... Ajde, foricu. Ajde, pravo. Okej. Okay. Ćemo da pomognemo da kažemo da je njegova pesma. Pa, jel smijem to da... Pa, eto, moš. Evo, tvoja znači, tvoju pesmu ti objašnjava. Naziv tvoje pesme. Vruće, vrelo, gorim. Jel imaš pesmu koja se zove Gorim? Nemam. Naziv tvoje pesme. A 100 stepeni. Ne znam kako drugačije. Dobro. Vidi, 100 stepeni, ja bi izgorela. Aha. Nema on to, gorim. Za ovom sam rekao, gori more, to pa se puni. E, moja pesma. Sad je njena pesma. Čekaj, sad ću ovako. Da. Znači, fokus. Zatvaram oči ili zatvorenih očiju slepa. Prvo ono što si rekao, samo spoji, da bude jedna reč. Zatvori oči. Zatvoreni hoću slep. Jedna reč. Vidi, gleda pomoć prijatelja. Gledaj ja njemu. Pa ne, kao nekom kažeš ili zatvori oči ili ako kažeš u jednu reč. A spavaj. Spava. Žmuri. Zažmuri. Dobre! Jaj! Vidiš, i ajmo još jednom. Mislim da si ga zbunila s ovim, previše si bila nežna kad to... Pa vidi, obično kažeš nekome zažmuri, aha, dok te ljubim. Vuče na romantiku, da. I da vidimo tre... Kao... Žmuri i čuti. Čija? Aha. Tvoja pesma. Moja? Dobro. Kafo espresso. Jaaa, vidi ja kao šta ja bacam kosku kad nisam uopšte učestvovao. Ubija. Hvala ti, ti sad možeš da se smestiš. Ili ajde da te iskoristimo kad si već tu, Dado, sa tobom odmah da igramo ovu drugu igru. Ja mi ti tamo. Sad ja pogađam. Da, dok si tu. Znači isto, nalaze se tvoje i njene pesme i vidjet ćemo šta. Ili pantomima ili možeš da crtaš ako ti je lakše. Dobro. Ovo je Laganini. Tvoja pesma. Tvoja pesma. Pošalji mi jastuk. Ne, nego 100 euro ispod jastuka. Čekaj. Ali, znači, čekaj, to je to, baš ti objasnio. Čekaj. Pogodi prvo drugu reč i znaćiš koja je prva. To je prva reč? Da. Druga reč je? Koja je druga reč? Spava. Prva? Koju pesmu? Koliko imaš pesme koje se zovu Spavanje? Znači, ja meni kad traže pesmu, ja pitam čije, kaže pa tvoje. Tvoje znači sluša se i peva se. Dobro. Pa čekaj. Dobro. Sluša se i peva se. Da. Au, brate. Ovo ti je baš znak ti pokazuje. Da. Lako? Da. Neki znak. Šta znači? Ne znak. Zabranjeno. Aha. Da. Zabranjeno spavanje! Koji je kraj? Znaš ti da ja, evo vidi, ja stvarno bruka. Da. Zamisli to. Opa. Aha. Eto. Ne, najče mi je to kad mi traže pesmo ja. A, pa dobro. A kako će? E, pa dobro. Da. E, njegova. Hladno ti je. Naziv pesme Hladno ti je. Hladno ti je, zima mi je, ugri me, teško mi je, fališ mi, tresem se, virus. Da! Bravo! Ja nisam znao kakve umetnike ima, čovječe, ovde idemo. Treća? Ajde. Ali, na zdravlje. Na zdravlje. A, upalo. Dobro, lagano. Dobro, kako sad? To ti je lakše crtaš. Misliš, a? Pa jednu stvar nacrtaš, dve i to je to. A čija pesma? Moja. Dobro. More.
Uživam na more, dođi na more. Idemo na more. Kupamo se. Pa, jedna reč? Šta? Sunce. Jedna reč. Valovi, talasi, putujemo, Šta je sve to na slici? Leto. Pa. Bravo. To, bravo. Vidi ga, odlično. Dobri smo, evo. Dobro je, dobro je. Vidi, putujem na more, ali leto, da, leto, bravo. Pa leto. Majke mi. Zahvaljujem se, možda nastaviš da uživaš u tome što sam ja spremio i doneo. Mi se hvala puno, pravi si domaći. Molim lepo. E, kad bude još došao kod mene, stvarno ima da namesim, neću da pravim pitanje. Odavde do večera. Verujte mi, javit ću vam da li je bilo ustavljeno. Nikad ćeš stvori, sve ćeš stvori da staviš, da ti pokažem sve što sam i da probaš sve. Može. Dado, s ove strane tvoje fioke su 4, 5, 6. Asocijacija na nešto što ima veze sa tobom. Ajde, fioka 4. Zanimljivije je šta je dolje u 7 i 8. Nema ništa. Jagnjetina. Jaj. Jaj. Barbika. Sad to možda bude i moja žena, a možda bude i moja čerkica. Nama je asocijacija bilo nešto treće. Stvarno? Iz profesionalnog života. Duet neki sa nekom koleginicom, ne? Da nemaš pesmu koja se zove Barbie? Da, jeo, da imam pesmu koja se zove Barbie. Bravo. Tamno stakla, crni avion. Vam ne zaboravio da imaš pesmu koja se tako zove? Masiš, nije na kraj pameti. Ali dobro, e, pohvalno je da... Ja sam mislila da je asocijacija miljenih žena. Pa ne, ovo je bilo bukvalno, ali njemu je u glavi žena, što je pohvalno. Fioka, pet. Aha. E, ovo sad je onako malo više filozofija. Šta to može da bude? Disko kugla, jel? Jeste. Da. Od vina, nije od karmina, kao šalim se, ne bre. Ne znam, ovo imam, ja mislim u nekom spotu da imam... Ne, ovo je nama bilo baš nekako dubinski, filozofski, kralj noćnih klubova, posao i sve to. To je nama bila asocijacija. Kompliment ničim izazvan. Sljedeća? Kralj splavova kao, a? Da, da, da. E, to si malo pre prozvao. Od vina, nije od karmina. Da. Opasni ste, jao Bož. Kreativni, kreativni. Lep, top. E, ja mislim, stvarno mislim da dalje... Jagnjetina. Jagnjetina, ali to. Hvala ti puno. Hvala tebi. Vraćamo se u prvi deo studija. Preslatko. Ništa mi se ne dopada. Ovaj šlic je prvo lošo urađen. Možda tako stalo? Ne. Pijemo, mogu slobodno da kažem ekskluzivu, da su dve cele porodice ovde u studiju. Sada idemo na modni žiri. Znate rubriku koju ocenjujemo javne ličnosti, ali to naravno ne radim sam, već imam pomoć. I u nastavku, kao što ste navikli ako nas redovno gledate, na red je došla rubrika Modni kutak, Modni žiri, Modna policija ili kako god. Manje je bitno kako se rubrika zove, bitno je da sada u emisiju će da ušeta jedno lepo lice, zgodno telo i pametna glavica u vidu naše drage Marije Vites. Kakva najava, Bože, Bože. Istopila vidi, gospođu, vidi. E, a da, nisam vam rekao već ovih koliko se družimo sad i nešto ovo, sad kako ja izgledam. Ako vam se ne sviđa, gospođa je krivac, a ako vam se sviđa, gospođa je opet krivac. Ali dobro? Super izgledaš. I ćemo zvanično da kažemo sad ljudima da sam ja tvoj maneken. Tako je. I to je to. Odlično izgledaš, ti si mi najbolji maneken. Šta god da ti obučem, tebi super stoji. Da, čak, evo, na primjer, kad bih i ovo obukao, ovo bi stajalo fenomenalno, mada bi možda bila antireklama za tvoj određeni predmet, ali meni bi stajalo ludilo. E. E, to je ovako jedna jednostavnija haljinica, nije jednostavnija u izradi. Ovo je jednostavno, dobro.
Pa, nije tvrda, nije korset, opuštena je, lagana je. I vrlo je providna. I vrlo je providna i ispod bi morao neki dublji veš, body, eventualno podhaljina. Čekaj, ako se onda obuče taj veš, onda će to da se vidi, to je ružno. Pa malo da nazire se. Pa onda bolje ništa je. Misliš? Mm-hmm. Ajde, ništa. E, ja navijam da se desi ovako, prizivamo svu energiju, da ovo obuče neka poznata dama i onda da se nađe u našem modnom žiriju. Da, jel može? Da, pa da. Može, pa ako se ona ne bude obukla, jel možeš ti da obećaš, evo da ćemo rok 3 mjeseca da ova haljina nađe damu vitke linije, ako se to ne desi, onda ti. Možeš, dogovorimo. Ovako, samo to i ništa. Možeš. Čuli ste šta je rekla? Svi će da se oduševe, a hajde ti da se sad oduševiš kombinacijama koje smo pripremili za tebe. Hajde da vidimo. Kao da vidimo, ja ih biro, ali gospođa će da se oduševi. Aleksandra Mladenović. Šta je to? Dobro ili loše? Loše, baš loše. Meni je ona preslatka i ljudi imaju onako podeljena mišljenja kad je njen izgled u pitanju i onako ona meni je kao šećer i sam je tako mala. I Premedena ima jednu pesmu koju ja obožavam, iako ne slušam vašu muziku. Slušam samo svetski zvezd. Ne, ništa mi se ne dopada. Ovaj šlic je prvo lošo urađen. Možda tako stala? Ne. Možda je uganula kuk? Ma kako, uvode je stala, nema šlic ovako da stoji. Šijem, znam. Ne, ništa ne valja. Predubok je, prevulgarno izgleda. Na njeno ovoliko bled, ten, ovo crno, ništa, odvratno mi je iskreno. Cipela je ovoliko visoka platforma, opet na ovoliki šlic, na gole ruke, na sve golo. Je li ima nešto dobro? Ne, ništa, iskreno. Dušica Jakovljević. Haljina je baš lepa. Super mi je sve ovo. I njoj mnogo lepo stoji crvena boja i ovaj kroj haljine odlično, ali... Nema grešaka, ali ja Dušicu više volim da vidim onim nekim njenim eksperimentima, smelijim izdanjima, ona to ume da iznese, tako da okej je sve na svom mestu, ali više volim ono njeno šarenilo, ono kreativno ludilo. Aha, dobro. Dušice, dobro, idemo. Znovim se, treća kombinacija. Edita Radinović. Ja ne mogu da nađem nijednu grešku. Prelepo. Ja najviše volim bele odele, bele haljine. Mm-hmm. Njoj to stoji fenomenalno i sviđa mi se i ovaj materijal. I ovo, mnogo dobro izgled. Mm-hmm. Sve na svom mestu. Bravo. Bravo. Idemo dalje. Nataša Bepalac. Pa Nataša retko kad ima neku modnu grešku, po mojom mišljenju. Da, ti si čak u jednoj emisiji rekla da je ona jedna od žena koja se sjajno oblači. Nema greške i ovo gore, ovaj deo s ovim rukavima i frizura kako je lepo ukombinovana u sve ovo, prelepo izgleda. Jeste, divno je. Odlično. Obuću nešto ne vidim, ali... Iskalila ona sav svoj bes na mučenu Aleksandru Mladenović, a sad ovi su sve odlične, bez greške, fenomenalno. Izgleda kao milion dolara. Dobro. Ajde da vidimo koliko dolara je na sljedećoj fotografiji. Rada Manojlović. Sviđa mi se. Verovo ili ne. A lepo Rajka izgleda, stvarno se potrudila. Ne, baš lepo izgleda i opet frizura na sve ovo, šminka, sve mi je celokupno odlično. Samo jedna mala zamerka. Dublji veš na učipku. To je ono što smo naučili na početku našeg druženja. Tako je. Providna kombinacija, može, dubok veš. Ne mora dubok da izgleda vulgarno, da. Samo i to dublje ovde, mislim, dublji pojas. Znači samo pupak. Smeta da se mi, vidi. Da. Veš do pupka, brus do pupka, pupak. Tako je, ovaj gornji deo stomaka i to je to. I to mi je jedina greška koju ovde vidim, dopada mi se. Ovo mi je čak jedno od njenih boljih izgleda. Jes, super izgleda Rajka. I nakit je dobro. Jeste, sve super iskombinovala. I frizura, odlično. Odlično. Eto, samo ta jedna mala sitnica. Dobro. Sad idemo... Ok, znamo ko je promašaj nedelje, znamo. Da. Pa stvarno. Pa kaži. Pa Aleksandra Mladenović, nažalost, ali baš je jako loše izgledala. Ko je pogodak? Edita ili Nataša Bekvalac, ne znam. Pa ko će? Pa ajde, pošto stalno hvalim Natašu Bekvalac i pošto sam već dosadna, hajde nek bude onda Edita. Pa hajde. Ali su mi tu.
Tu su. Egal. Super izgledaju ove. Pa i ti isto. Hvala. I ja isto. A meni žao što Rada nije malo dublje vešpa da mi ona bude pogodak. Ne, ne, super je Rajka. A mislim, ali bi mi mogli ovako kao par da bude? Može. Mogli bi. Ja ti kažem da smo mi super par, nego ti mene ne slušaš. Da, ne, slušam te, može ovako, sviđam se čega. Kaži da to izgledam. Evo, ako baš. Ništa, hvala ti puno. Hvala te. Vidimo se next week in same time. Sljedeći nedelj isto vreme, isto mesto. Mi nastavljamo dalje sa emisijom. Maša Kostić i protekle nedelje na pa, ozbiljne teške muke stavila je jednu poznatu ličnost. O čemu se radi, kako je to izgledalo, gledate u nastavku. Zdravo svima i dobrodošli u Mašin izazov. Sigurno po zvuku i prostoru prepoznajete gde se nalazim. U pitanju je Zoološki vrt, a neću vam odmah otkriti sa kojom javnom ličnošću sam danas ovde, samo ću vam reći da ćemo danas hraniti divlje životinje. Rano jutro u Beogradu u Zoološkom vrtu žirafice polako doručkuju, čini nam se da i zebre uživaju u svojoj hrani, a sa nama je Anđela Ignjatović-Vrespica koja će poslužiti jedan divan doručak tapirima. Anđela, prvo dobrodošla u Mašin izazov. Reci mi kako si i da li si spremna za današnji dan? Verujem da ti ne svaki dan ne počinje baš ovako. Pa ne počinje ovako, počinje slično. Isto ustajem jako rano, idem da hranim svoje životinje. Tako da sam ja već na ovo navikla i jedva čekam. E sad, znaš ono kada ljudi pitaju koja bi bila ti životinja? Eto, sada da može, ko je po karakteru, izgledu ili čemu već, onako kad zamisliš, što bi bila ti u nekom drugom životu? E, pa verovatno neka mačka. Ne znam da li sad ono kao domaća ili neka da velika. Da, domaća. Da, ali mačka definitivno. One su mi onako prve. I sad moram te pitam, da li si ikada hranila tapire? Nisam. Bila sam ovde, videla sam ih, preslatki su mi, ali nikada nisam imala priliku da im priđem. Ništa, evo danas ćemo i meni biti prvi put. Prvo da pripremimo hranu za njih, kao što sam rekla, jedan veliki lep doručak da mogu da budu siti ceo dan, yes. A onda malo i sa njima da se družimo. Da li si spremna? Jesam, jedva čekam. Ovde je povrće ispred nas i za različite životinje, kao što su rekli, se secka sitnije i krupnije. Da se mi lepo podelimo, odmah na krupnije. Češ ti da radiš ovo krupnije, da može. Seckaš, ja ću ovo sitnije. Može. Ništa, ja ću šargarepice da krenem onda. Ajde, ja ću ovu jabuku suvada. I koliko imaš ti životinje u kući? Trenutno koje žive sa mnom, 4 psa i jednog mačora. Pogledaj. Premeni. Znači, jedva čekam da uđem u... Isto. Krabu! Krabu! Čekaj, idemo da sipamo da ne krenu da nam jedu odavde. Mnogo ti hvala što si bila deo Mašinog izazova, stvarno se nadam da si uživala. Jesu, sigurno mi je najdivniji intervju koji sam ikad radila. Dobro, čekaj, radit ćemo ih još. Nadam se. I moram samo za kraj jedno pitanje ti. Reci. Koga bi ti izazvala na ovako nešto? Uf, Henio. Henio, 100%. Jel se plaši životinje ili obožava životinje? Pa mislim da ih voli, ali mislim da možda ne bi bilo prijedno već kao meni. Tako da definitivno Henio. Ako budete dolazi ili obavezno me zovite se, morate Mož. Se istruti. A tebi još jednom hvala. Hvala vidimo tebi. Vidimo se onda sledeći neki put. Važi. Da. Ne priviđa vam se ovaj kadar koji sad imate prilike da vidite neplanirano. Bio je dogovor da Dado i ja mi budu gosti u mojoj emisiji, ali onda na moje veliko zadovoljstvo i imam ovo, mogu slobodno da kažem ekskluzivu, da su dve cele porodice ovde u studiju. Evo ovako, prvo zvanično da predstavimo Ivonu. Hvala ti puno. Što ovako neplanirano si prihvatila da budeš moj gost. Hvala tebi. Ko je još sa nama? Alea. Alea. Kako se ti zoveš?
Ja. Duša moja. A kom je to pripala čast da se cijel album zove po njemu? Gospođice? Tebi ili Seki, kom? I pre nego što smo se uključili, Dado uradio jednu sjajnu stvar. Ono standardno pitanje koga više voliš, nešto je... Jel uspeo da te potplati, šta da kažeš, koga više voliš? Mamu i tatu. Ivona, od skoro te vidimo u medijima. Da. Kako ti se čini cijela ova priča? Bila si iza kamere dok smo radili jel ti je zanimljivo, jel te malo smara? Pa znaš kako, ja sam i pre nego što sam upoznala Dada, bavila sam se modelingom, imala sam dodirnih tačaka sa, kako da kažem, javnim svetom, ali ne toliko u toj meri. Ali nekako sad u ovoj, u ovakvoj ekipi je najlepše. A ti ne smeta ovi mediji i sve ovi, bilo si i na promociji, blicevi na sve strane. Da, a ne smeta mi, kažem ti, navikla sam na to jer to je nekako moja prva ljubav, modeling i slikanje, fotografisanje, snimanje. Uživam u tome stvarno, ali kad imam vremena, sada mi nije to primarno, ali navikla sam i... Opet kažem, kad je ovako i kad su lepe stvari, a uglavnom je tako, hvala Bogu, onda mi je super. Lea? Dragi naš Ivane. Tako je, da. Razmišljali smo da li da uđe emisije, da li ne, zato što Lea voli onako sve. Da bude upućena, razumem, bavit ćeš se jednog dana i tako tim ozbiljnim stvarima i ne može tek tako nešto da se radi proizvoljno. Kako si mi? Dobro sam, hvala ti na pitanju. Kakva nam je emisija? Bila si ti iza kamera, pratila si... Toliko zanimljiva, toliko pozitivna i drago mi je da sam pošla sa mamom na ovo snimanje i stvarno sam uživala iza kamera, ali evo i sad ispred. Kad je mama u pitanju, šta je ono, kada pričamo o njoj kao mami i kao pevaču, gde možda kaže ja svaka čast, ovo mi je najljepši deo, a s druge strane nešto sa čim se ti možda baš i ne slažeš ili, na primjer, neka pesma za koju misliš da nije trebala da snimi ili što je možda previše iskrena. Ajmo od tog težeg možda dela. Šta, sa čim se ne slažeš kad je mamino bitisanje u javnosti pitanje? Je li ima nešto? Sad kad razmislim, čini mi se da nema. Nema, zaista. I kao što je ona meni, naravno, najveća podrška u svemu što radim, a naravno najviše oko mog fakulteta, ja sam njoj isto najveća podrška što se tiče i njene karijere i da li su to nove pesme u pitanju ili nastup koji definitivno nijedno ne propuštam. Ali naravno da sam preponosna na nju i podržavam ju u svemu što radim. U neki 3-4 ili koliko ti već najmanje reči treba, kako bi opisao? A da mi, na primjer, kao gledaoci, kao publika, ne znamo. Kako bi ja mi opisao? Jel možeš to u nekoliko reči da se opiše? Pa, nekoliko reči definitivno nije dovoljno, ali ajde, pokušat ću. Jaka, ostvarena žena, savršena majka, i jedna, mislim, sad ne mogu samo u 3-4 reči, jedna od stvarno najpozitivnijih, najdivnijih, najdobronamernijih osoba i koje ja poznajem, ali znam kako divno ljudi mišljenje imaju o njoj, pogotovo kad je upoznaju u pravom svetlu. Čini mi se reakcija najjače bila na najsavršenija majka. Možda i najveći uspeh svakom roditelju da bude najsavršeniji roditelj, pa onda sve ostalo. Da. Znaš kako, ja stalno govorim, s obzirom da sam uz pomoć, naravno, moje porodice, Leo odgajila onako kako sam najbolje znala i umela. Nije nam bilo lako, težak je put, borba je bila velika, ona samim tim što se me ja majka nosi taj jedan teret. I onda je morala 5 puta više da se trudi od svih drugih i ja zajedno sa njom da joj budem vetar u leđe i da prođe taj period odrastanja koji nije ni malo naivan. Ali smo se borili i veruj mi, najveća moja nagrada je kad vidim jedno ovako
dobru, zdravu, normalnu devojku koja je čvrsto na zemlji, koja zna šta hoće i koji sam ja uzor. Znači, niko drugi. Da. Ona meni stalno govori, mama, znači, znaš ono, jednog dana kad porastem, da se našalimo, jednog dana kad porastem, bit ću ja mi, odnosno bit ću mama. Pa to je sjajno. Žaj žena, meni je, da. Da, meni je puno srce da moja čerka u meni vidi uzora, a ne tamo negde ili kod tamo nekoga. I to je najveća nagrada. Sigurno. Ali veruj mi, to je ono kad kaže i Dado. Evo, zašto su nam ovo najljepši dani i zašto su ovo naše najljepše godine? Ovo što je sada u studiju kod tebi i ovo što mi jesmo, to su baš, što se kaže, ove divne devojke koje su uz nas i da se zna da na snimanja i sigurno na gostovanja porodica je uz nas, što je najbitnije. Kako ne? Ništa drugo, veruj mi, to je... I naravno da ćeš biti uspešan kad imaš podršku tvojih najbližih. Ivona, koliko si morala generalno posao, karijeru i sve ono čim se bavila pre... Možda je previše gruba reč, kad kažem da žrtvuješ, ali da ostaviš po strani, jer nije baš lako pratiti da... I zbog i mene, i karijere, i posla kojim se bavi, i sve što ide. Tako što sam sad samo njegov model u spotovima. U njegovim spotovima. Našla si stalno za poslenje. Jeste. Ne da me nigde drugde više, šalim se. Ne, nije, Ivona je moje ogledalo, moje oslonac za sve živo, bukvalno. Ne može da prođe jedan put, što nam ga Ivona neće organizovati od avionskih karata, hotela, svega živog. Pre svega, ja sam... Majka, njih dve, i to je moja najvažnija i najveća uloga i to mi je najvažnije u životu, pogotovo kad su ovako male, da ja budem tu uz njih u svakom trenutku, jer to se više ne vraća. Ovo je sad su ovako male i sad sam im baš najpotrebnija. A uz put ja sam onako baš multipraktik, radim mnogo toga, pogotovo što se tiče njegovog posla i njegove karijere, i baš sam onako uz njega, ali tu koliko uspem, onako najmanje tog vremena za mene, koliko uspem da se bavim time, inače sam i završila marketing na ekonomskom fakultetu, i koliko uspem sve to da zajedno sklopim i da se bavim sobom, toga je najmanje za sada, ali nema veze. Biće vremena i za to. Sigurna sam. Mlada sam, polako. Sad ću da zvučim kao baba. Šta ćeš ti da budeš kad porasteš s obzirom na sve to što studiraš? Ko je tvoje zvanje? Dobro, ja sam zaista ambiciozna i iako imam samo 22 godine, ali dosta ciljeva koje, eto, žela bih i nadam se da ću ih ostvariti jednog dana. Ta diplomatija me odmala na interesu, dok sam žela se time bavim. Ti budiš kao ambasador. I studiram. Jel to može? Da će Bog, ko zna. Inšala. To je san. Ali ona kad bude završila, znači fakultet, bit će diplomirani politikolog, tako da. Vrata su joj otvorena, vidjet ćemo sad kako će, ali u svakom slučaju, malo prislušam i kaže Ivona, najbitnije je da je majka sa detetom. Mislim, lako je pustiti da ti dete vaspitava bilo ko, ali majka mora biti sa detetom. Roditelj, znači, to što uradiš, uradila si. Posle toga ubiraš plodove ili plačeš. Tako je. Znači, 100%. I nema nazad. I nema nazad. Nema. I onda kažeš, jao, pa kako ovo, pa kako ono, pa lepo, nije te bilo. Znači, ja recimo, kada sam nju rodila, ja sam tog momenta, pošto sam do tada radila samo inostranstvo, presekla i rekla, vidi, od sad, znači, okrenula sam se Beogradu, baš iz razloga da bih bila non stop sa njom i naravno moja divna porodica, kraljica baka. U svakom slučaju, to je mnogo lepa priča i evo, po meni puno srce, znači ovo je... Ovo nema cijena. Ovo, majke mi, ovo moramo ovako i da se slikamo, jer ovo je moment jedan prelep. I ja mislim da nikad nisam imao lepši kadar ovako kad je kraj emisije u pitanju i da... Nažalost, stigli smo do kraja emisije. Zahvaljujem vam se puno, ja kažem prvo, ajde porodicama. Najljepši kraj, ovo je stvar. Porodicama prvo se zahvalim što su odlučile. Hvala puno, Lea. Hvala tebi. Lepotice, hvala i vama. Jami, hvala ti na svemu, naravno. Hvala ovo kad... Za sve ove godine. Ali stvarno hvala tebi na divnom prijateljstvu, jer stvarno se dugo poznajemo. Lea, hvala ti što si neplanirano ušla u emisiju, mi si stvarno me oduševila. Dado, znaš da si moj najomiljeniji kolega.
Ona i naravno prelepe ove princeze, znači puno mi je srce što smo ovako se videli na ovaj način. Ja se nadam da ćemo nastaviti i da se viđamo. Sledeći put kod tebe kući da praviš nešto za klop. Hoću, hoću, srca, evo života mi i za decu, i slano, i slatko, i sve. Sve ima da napravim. Evo, evo, obećavam, stvarno obećavam. Ajde, može. Dado je rekao da će jagnjetinu da obezbedi. Ja hoću. A ja ću salatu. Za jagnjetinu. Kao bit će mi najteže. Au, brate. A ja mi neku pitu da smota, a? Može, može. Kako kažu, jedno se zove pita, a drugo se zove burek. Šta ono? A šta je pita? Pita je s mesom, a burek je sa sirom. Ili obrnuto? Ne znam, iskreno ti kažem, meni je sve to isto. Ko pita, ko burek. Bitno da se jede. Hvala i tebi puno što si bio moj gost. Hvala vama. I nadam se da neće proći toliko još godina. Zadnji put smo radili intervju na promociju u Novom Sadu pre 10 godina. Pa skoro, da. Da, tako da zamolio bih te da ne prođe opet toliki period, nego da se češće druži. Neće, neće, zaista. I vidimo se naravno na mojim svirkama u Beogradu. Nemoj, od kad te obećao si mi? Obećao i dolazim. Idem i kod tebe, idem i kod Ade. Dado u Skopevu u Beogradu. Kod Ade ćemo zajedno. E, hoćemo? Hoćemo. Dado, obećali smo jedan na sledeće nedelje. Dado je u Beogradu 18. E, ja isto 18. E, pa kako ćemo? Pa ništa. E, pola, pola. Nekako ćemo se sporediti. Neko ko ostane, idemo kod njega. Da. Ja sam duže, sigurno. Na crtu ćemo. 4-5. Tu smo negde. Stvarno. Da ćemo se, onda se vidimo na afteru. Evo mi da se vidimo pre toga, da mi jedemo lepo. Da, pre toga i na afteru. Punih stomaka da razmislimo gde ćemo. Mislim, ja ću malo vamo, malo tamo. Dobre, dobre. Hvala vam puno još jednom. Hvala vama. A, hvala puno i vama što ste nas gledali. Siguran sam da ste i ove nedelje uživali, pogotovo kad ovako lepu sliku šaljemo u sve vaše domove. Ja vam se zahvaljujem na pažnji i vidimo se i naredne nedelje. Prijatno i do gledanja.